Komentari se samo nižu. Bivši zadrugar Filip Car je pre nekoliko dana upao meč koji je Dalila Dragović imala na društvenoj mreži TikTok, podržao njenog protivnika. Dalila se iznervirala što je Filip proganja. Sinoć je pokušao da se opravda, a onda je jednom izjavom izazvao lavinu komentara. Vi ste svedoci da sam izašao iz jednog lajva zbog te osobe da je ulazila sa lažnog profila. Mede je dečko s kojim igram, dečko koje meni uvek dođe. Ja sam prošao kroz njegov lajv, ta druga osoba me je blokirala, bacio dečko Vuka 5K i odmah izašao iz tog meča. Te priče propale i osobi i voditeljke tog propaliteta, rekao je car, aludirajući na Dalilu, pa nastavio. Ljudi stavljaju klipove gde na parfemima piše car, pa se mi ne obaziremo na to, ne dajemo reklamu, dodaje Filip. Ovo je izazvalo lavinu negativnih komentara na društvenim mrežama i skoro svi su počeli da se podsmevaju caru zbog toga. Naime, na jednoj od Dalilinih objava se video parfem na kojem piše car samo zbog toga što je ovo parfem koji se koristi za automobile koje se na engleskom piše car. Car reče da Dalila kači parfem na kojem piše car kad ono car auto jer je u pitanju parfem za auto, bio je opis videa ispod kog su se nizali komentari.